Pa neki jesu koji imaju koristi, oni koji izdaju smešta jesu, oni koji voze ture do strogih rezervata prirode sigurno da jesu, oni koji imaju da prodaju nešto od svojih proizvoda, da li je to krompir, da li je to sira, da li je to pita, banica, da li su šumski plodovi, da li su pečurke suve, marinirane i ostalo, sigurno da imaju koristi njima, znači oni koji nemaju nikakvu korist i ne znači im njima, svi koji dolaze posjetioci turisti prave gužvu, njih to nervira i smeta im, a ne možete svakom da udovoljite. Ako smo se opredelili za taj razvoj, onda da tako uradimo. Taj način razvoja Stare planine mislim da je u ovom trenutku i pokazuje se kao ispravan, i taj zeleni, na neki način zelena vrsta turizma, aktivni odmor, boravak na selu, turizam na selu, to je pešačenje, planinarenje, naravno, sve su to aktivnosti. Vidio sam da se neke kuće adaptiraju, neke su adaptirane. Koliko imate tu ležajeva u Dojkincima? Pored karaule još nekih 40-ak do 50 ležaja i ima još par kuće koje su u procesu kategorizacije sa domom, negde između 100-150 ležaja, što nije loše. Mogu dva autobusa komotno da se smeste i radimo na tome. A i da treba sigurno još nekih stotinak ležaja. Je sve puno? Pa jeste, oni kaže, pričali smo o novom zakonu, rade sami, nemamo tačan uvid u rezervacije, sad da li u petak ulazi jedna grupa, pa izlazi, pa slobodan, zato su na našem sajtu kontakti svih domaćina, fotogalerije, da ljudi vide gde, šta i kako, a informacije naravno i u našoj organizaciji sa ljudima koji izdaju smešta i direktno je kontakt sa njima da ljudi vide kako i šta. Sistem besplatnih vaučera također funkcioniše, ljudi koriste i to, Slavinje je puna, zvanično imamo dve kuće kategorisane, a rade još nekoliko, Visočka Žaja, nemamo ni jednu kuću, rade nekoliko kuća na jezeru, da ne priča. Sve to treba se uvede. Toplino takođe, Temska, sve to treba da se uvede u red, ali kažem, ajde da sad neka ogledno prođe ovo ovako, a voleo bi da ti koji su radili, pružili usluge smeštaja ove sezone, razmišljaju o tome da pola njih naredne godine kategoriše svoje sobe, apartmane, kuće. U jednom tekstu sam pomenuo da, ajde, mi lepo kažete, ajde ove godine, ali sledeće. Tu ima posla i za ekološki, i za sanitarni, i za komunalni, i za turističke inspektore. Pa jeste nešto da se razumemo, ali da stavite rampu sad, neki su za, mnogi su za da se postavi rampa. Bila je neka priča u parku prirode postaviti rampu na Koprivnički krst, Brelo i ovde ka jezeru, ka Temskoj, odnosno od Temske ka Toplom dolu. Da postavite rampu, da postavite, znači neko mora da upravlja tom rampom, neko mora da ne, ali mislim da se utiče na čistoću, na ponašanje. Ako nema kanti, nema kanti, s razlogom nismo stavljali kante. Dakle, ako ste mogli da ponesete, ako možeš da poneseš kesu punu limenki piva i mesa za roštilj, i da ti zauzme određeni prostor u GPK-u automobilu, u pola manje ti je kada se vraćaš, dakle možeš da ga vratiš. Ako si poneo flašicu za vodu, možeš da je vratiš. Samo je ta osnovna kultura, milioni i milioni izdatih sredstava za jačanje nivova svesti, podizanje kapaciteta, jačanje ekološke svesti, iskreno ne vidim to nešto na terenu da se realizuje. Na nivou čitave Srbije, ne mislim samo kod nas.